ovim dugmetom se oslobodi mehanizam ovde zupčanika. Žica zavuče u ovaj metalni levčić, otpusti i mašina je zaklapanje spremna za rad. Kad se upali mašina, postoji je pojedinačno vezivanje i serijsko vezivanje. Mašina inače veže za 0,95 sekundi. Ovaj, i postoji dodatno podešavanje sile pri tezanju armature u zavisnosti, pošto može da vezuje od 10, ja sam vezivao 18x18 bez problema. Po katalogu je 16x16. To u praksi znači ovo. Preporučuje se zbog vezivanja, pošto ova mašina vezuje jednostrano, da se onda radi unakasno kada se ovaj vezuje armatura, ili majstori koji već rade mašinom, oni kažu da ukrste prvu i zadnju i srednju, da prosto osnuje stup i onda ide dalje. Brzina se vidi. To je ovaj, troši 80 cm žice, što je za ljude kad čuju ovako mnogo, međutim, firma koja je prva uzela mašinu kaže da čovjek je proračunao 5 puta brže mu vezuje armirač. On klasičnu žicu troši 10 kg otprilike dnevno. On je za 2 dobra armirača uzeo mašinu koju plaća 50 eura plaća armirača i kaže da ima uštedu 20 eura po armiraču brzinom kojom mašina vezuje. Znači, ušteda sama u brzini. Žica kao žica jeste malo skuplja, ali je ta brzina koja je ovde presudna. No, pa će cena kad se bude veća količina uzimala. Sigurno.